Ma gotovo. Fijesi. Prošlo tek 1 sekunda. Gotovo. Vidite, ajde popi. Popio sam. Da. Sad ja. Uradio sam challenge. Sada Kića nastupa. I sad. U mene boli stomak. Šalim se. Nemoj preteško, pogledajte dok stika, vidite. Tek je na početku. Kako on to seksi pije. Evo ga, još malo pa je završio da pola stiga. Ajde. Još pola sekundi. Evo, minut prošao, ali to se ne važi. Još 30 sekundi treba da bi izgubio. Ajde, možeš ti to. Uspeo je. Peć. Uspeli smo. Znači, Burazer, uspeli smo. Mi izazivamo Muđu. Muđu. Serbijana. I Miloša HD. Izazivamo da uradi Ice Lab Challenge. Da urade taj challenge. Da. Da vidimo kako će oni da. I to bi bilo za ovaj klip. Vidimo se vrlo uskoro i pozdrav. Ajmo sad izbacimo.